Dobrodošli u naš novi video. Danas imamo svečani ručak, pošto je Velika Gospa. 15.8.2022. godine. Imaćemo tijesto. Imaćemo krompove, bože, meso naravno napravljeno. I tijesto, zapravo Mislim, tijesto bi čak mogli krompiriće, ali moramo dobiti, tijesto će mi imati tijesto potrošimo. Imaš i krompiriće dole, u škrinji. Da, ili da krompiriće potrošimo pa onda smo mirni, ili da... A pogledaj koliko ga ima. Krompiriće, krompiriće, krompiriće. Tako je. Da se moram izvaditi. Krompiriće. Eto, dragi naši. Što drugo reći, eto, zadnja naša pred nama. Kako se ona kaže, što je lijepo, kratko traje. To ponavljamo. Eto. Vidjet ćemo do dalje. Polako, ljubicu. Ali ima to dosta. A ništa, onda napravi kombinaciju tijesta i krompirića. Jedino tu ti savjetujem. To ti kažem, to bi ti možda bila najbolja. Ne, se ću odmah staviti da se to... Samo moraš... To neću nek se zagrije, prvo mora se zagrijat. Epa, ja ću tebe... Nožem ga riješit, pa kaj se mučeš, nožem ga riješit. Nemoj mi kretat leđa. Sram ti istin bilo. Pa kud prije? Dobro. Nije se baš zagrijalo. Ovo je to voda kipi. Da. I šta drugo ljudi reći? Ovo iza sebe. Tako je. Stavim i ako će za ljuhu nakon dobiti da se topla ljuha jede odmah. Odmah. Tako. Eto ljudi, imat ćemo svečani ručak uz obaljnih šampanja. A šta, što napijemo malo, šta ima veze? Čekaj, ali ti voda nije zakipila? Voda. Jaaa. Lijepa, zelo, ako je zakipila, ali nije zakipila, da. Metni malo soli, metni malo ulja, i to ti to. Pa. Da ti se ne zalijepi, znaš. Mogu ulje i vod i sol staviti odmah. A čekam da... Pa da, moraš čekat. Aha, imam. Što? Ništa računam na glas. Računaj, da su 2 i 2, 4. Ne to, nego... Je, goga moja. Kako se šta mi je? Znači, falit će mi more, falit će mi ovaj apartman, falit će mi super razvarica i zanimljivačica. A vidiš, to je dobro, imam to ovako obiteljski apartman i onda ti je ono, super išto.
Polako, ljudi. Treba pomoć ako nećemo. Čekaj, ovo je zabažimo sve. Ovo je sve zapalilo. Gdje se ovdje će sve vidjeti. Zato mi se sve lijepi da palite. A zato jer je to neko čudno mjesto. Ovo je svijet. Pećemo s ove strane. Joj, joj, joj. E, danas će biti bogatski ručak. I ko će sad pazit na mene, kad odem malo u Zagreb? Baš mi je bilo lijepo ovih 8 dana, zapravo danas je 7. U traju 8 dana. Baš sam uživa sad. I tako. Baš mi je bilo super išto. Možda se mora svaki koma dobro ispuć da ne bi bila. Kaj? E pa, neću u kameru govorit. Šta? Da ne bi bilo trčanja na WC. Aha, a što ne bi... Da ne vodno pečenog mesa. Čuj, ali ne moraš WC, moraš ići da se radovi. Ovo stavim tu sa strane. Mi treba mjesto gdje ću tanjur staviti. Da, neko ću malo priču da imam temo u javnosti. Da vidim gdje su naši. Gdje su naši političari? Posro. Boga, kaj smo s tim balonom? Da ga bez guši. Ne. Nego? Kaj imaš s njim?
Ne znam. Ja znam. Imam ideju. Ne, pitat ćemo mu zadnju, snimamo mjesec, zaklimamo. Ma ne, mama, u nas kaži ti da u ovu sobu treba pušta samo sam. I da vozi sporo. I onda je dođemo pod, prije autobusnu, popu neće se gori od dvije balom. Tu bi trebalo možda pokopiti. Ovdje može da ti živi pravo puno ljudi, da se danima nikad ne znam. Čekaj, ti pomogu. Tu si takav projekat. Pa šta ja znam, meni je ovo nekak čer u krug. Imam osjećaj da su ovdje ljudi stalno su dole. Ma nema šanse. Čekaj, ja sam ti ovdje živjela, ja znam. Ti smo mi gasili. Šta smo mi je telo mi? Ovo je sve u krug, da te bili zamarkani. To si ugasio. Ova vrata, mogla obići sama od sebe. Stari, pusti vrata, nas prima prorokiva. Dobro. Aha, ti si ih bacila možda. Meni nešto nije jasno. Pa oprala sam ih. Siguran sam da sam nam bilo zavisli kad smo krenuli, sad su razlučeni. Kunjama še neke bio kući. U bajku, u petnju je bio neuči. U ovom grašu je bilo zapisao. Pa izgleda to je. Moja draga. Moja draga, kumpa. Moja dažica, kumpa, kumpa, kumpa. E, sa se strane se sveća. Što moram da sam to ja. Ali ne bih nijela da ćeš gledala. Budem otvoriti. A zato ti ja sniču neku malinu, nešto kao prvniče. Evo, ups, dragi naši, evo vidite, kaj ćemo mi pit uz dobar ručak. Eto, dok Gordon... Kaj to smo dobili za ovaj... Poklon, evo ga. Poklon, da, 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 da. Ja se ispričavam, dragi. Da smo imali naše vino koje smo pili. Evo, da vidite. Eto, ja se ispričavam, radi moje ruke, ali sam morao flašu osigurati da ne bi ko moj... prijateljici jedna je pala iz ruke. Evo vidit će sve. I to je to. A mi se opet vraćamo. I... i tako. Eto, malo ćemo je pofotkat. I to je to. Šta drugo reći? Je li to zakipilo ljubavi? Pa nije. Opala, op, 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 op.
Ma dobro, da, istina, baš. Ma samo ovako, da. Ne spoda bi za ti. Ne, on je palo iz ruke. Aha, dobro. Ne, može, ali može smetnost gore pokušati. A moram vrtiti neće da se ne... Pa gdje ne znam. Kak ću kak je pokopat gore? Pa maknem ti ga. Moram pati da se ne stavi. Pa da to malo smanje, sve je koječa ovo. Evo ga. Ovo je super, da će da mi sada zapeći. Joj, kaj to meso miriši. Ljudi, vi ne znate kako ovo fino miriši. Ajde, tako. Okreći se, super, tako. Nek malo dobi ovak, nek malo zapeći. Bolje da mi zapeće nego da... No bolje, da, bolje. Nego da poče... Ne znam u kaj se što meša. Tako, ljudi, sad ćete vidjeti, malo kuhamo pečenu, ali bože moj, trebala ići juha, pa ova, ali dobro. Zato što se juha brzo kuha, ne kuha za 3 sata. Tako je. Onda se kuha sa mesom ili sečim, ono da se radi domaća juha. Juha je izlečite u ovom slučaju, pa onda zato tako, ovo se još mora peć. Tako je. I tako, ljudi moji dragi, šta reći, eto, žao mi je što odlazimo, nekak sam od se navikli. I Goga, šta misliš? Jel bi htjela zajednički život sa mnom? Ozbiljno. Znači, kliknuli smo jedno na drugo, ha? Jesmo. Eto, to mi je drago. Ovako samo. Ovo ide na veće. Ovo ide tu. Ovo pa nam je veće, pa da. Da ja malo probam ovo, je se dobro speklo ili nije, da ne bi bilo krvi iznutra, a peklo trebamo radi dobro pečeno. Ali mi mislim da se nije dobro pečeno. Ali ćemo malo problema. Nešto. Mako mi se čini, mi se čini što ne dobro speklo. Šta je živa ovo mjesto? Da ti se teško reže. Nije dobro pečeno. Nije? Ono dobro. Mogu ja dobiti malo da se ja ne režim?
Eto, ja ću to napraviti što je menšo malo. U zažnji glas. To malo vrijeme što je štiri. I ovo imamo mrtvo, gdje ste mi te čini. A što da napravim? Pa da reži mi. To je previše, to ne možeš... Pa koliko toliko da? Znajte ti ova kobratica je tako velika. Ležeš normalno, ne ležeš napola ove. Pa ležeš normalno, pa moraš malo po malo gledati, dobiješ vam isto. Da izređeš na neravno salamu. Možu malo. Plako Bogu. Kaj? Da nas pečeš na ovoj strani. Mi smo mrknuli na krop. Aha, ovaj je stvarno. Kaj trebam? Reci, tu sam. Opet treba pojačati. Ja, ne, ne, ne. Znala sam.
Nisu se ni odvladili kako treba, ti već u sebi ustavi. Ko si se ovo? Pa što ti sve znam, ništa ne govorim. Kaži mi samo jesu šta odnijeli. Gdje? Gdje? Iz Izetovog stana. Pa ćeš ona odnijeti? Sino će obišao stan sve legu njeri. Šta će onda policiju? Kako policiju? Sada ovaj policajs kaže da je Izetov stan opljačkan. Kažu ona? Sinoć! Ovo još je umor, pa si šta opo ni stan? Ostar, ja sam da nisi ti prijavio pljačku. Ja sam, kako puno prijavio? Ko će prijaviti? To ću šuti. Ovo ne zna ništa. Ja. Ko je to prijavio pljačku? Neću, ko će za ovaj stol? Ovaj stol je pet puta bolji, bolje se čujem. Ante, zesti mi je stolom jako bolestno, imamo nešto važno razgovarati. Pa slušaj, mamu, hajde sjedi tu, a ja ću ti donijeti sotić, može? Može. Super. Zato je to puno ulja. No to smo mi tu zajebali, no. Nismo, zašto? Pa ne znam. Nismo... De... Ovo su malo deblje šlite. Aaa, zato. Zato se malo skorije pete. Dobro. Bit će dobar ručak. Eto, ljudi moji, kad je moja dama u akciji, ja uživam. Uživam. Opala. Ovo je moja najveća ljubav, mom životu. Sad se osjećam pogorenim u ovoj zemlji, uživam u i uvijek će mi život da radi kod njega. I uvijek će mi raditi, zato Thank you.
Gotovo. Bravo. Koliko ti imam mjesto? Ovo nam ovo smanjiti, da ne skoče. Možeš i ovo steći? A, kad smo ga otvorili, ne možeš da. No, pojeg se gubi to. Mislim da će ti ovo čak biti brži. Ajde. Do jarca i natrag. Do jarca i natrag? Kaj je to bogati? Ja tu nikakve jare nisam vidio. Bip. Ne znam, nije baš. Kaj? Udobno kada je... Znam. A to kvjeti. Čovječe, ovo je najslabije. I još ovoga... Znate, ova tava ima debelo dno. Ima debelo dno podatko. Pa bolje to nego kad ga je učio seksu. Tako je. Neće biti kad je umro ovaj. Ne znam zašto, bilo je rečeno i ja sam se složio s time, kao kad je umro izvest, da se nikad u životu više neće to prikazivati. I meni je to bilo super i super ideja i to je trebalo tako što, a ne oni su opet. Čak i onaj glumac koji glumi Đemilovića, isto mislim. A gledaj, njima se raspada, a Faruk više ne želi govoriti. On je svoju dionicu odradio i... A mislim, to više nije ova... ekipa ista bez... Da, pa nije. Ali gledaj, on... Izet je bio glavni glumac i... Luz Bun je normalan, on je jedini dao tač. To je... To je man, to je serija. Jer ljudi su gledali Luz Bun normalan samo radi njega.
Uđeš. A ovi su ti svi bili sporedni. E pa sta. Kaj? Kaj? Dobar mi je ovaj govor, daj pivo na mene. Ovo budala mi nagovorio da prodak svoj plemijsku dijabolo. Faruk je van sebe. Hvala nam 3000 da je kupio nazad. Ako ti treba da nakneš te 3000 sviranje svoje, da gotovi ste boli. Manjim ne valja, pojačam toliko prska da mi teče svaki put. Ne znam više kako ga stavim ovaj. Znači malo je jedno, da.
Pritom na sve strane kužeš, a... Dobro, bitno da se ti ne ozvijediš. Znaš kaj bi to mogla praviti, ne znam jel bi to možda bilo premasno. Da tu pa kad je skuha tijesto da ga baciš. Nije, nek ću onih još malo dodati ulja i onih krompiriće šta bi... Da, Ljubav, to ti je sad, gle, vidiš. Ne bude ti to baš bilo najbolje. A? A šta ćemo s onim tempom kad smo kupili? Koga? Pa sa onim tempom. Ne znam šta ću napraviti. Ovo ću malo pokupiti. Ide malo otvoriti. Prvo. Ovo to. To ide van. Malo. Kje si sad napravila? Ništa, pokušala sam učiti to je od... Upita te stavim sa tava. Ne. Metni na peć. Jer to je kipuće, Ljubavi. Pa znam, ali... Trebam negdje da mi se ne zapam. Zasit ću ga sad, ali neće mi se odmah ohladit mast. Oće. Nije zapravo. Neće jer ovo se dugo hladi. Vidiš. Pa, ne znam, čekaj daj da vidim ovo. Ovo ću staviti tu. Ovo ide. Tako. Čekaj, probaj. Tako. Mislim da je ovo gotovo. Ovo je tu. Kaj, idemo jesti? Čekaj, nije još sve gotovo. Pa nekad sam jedno jesti tu. Ne idemo još jesti, će bi još bilo gotovo sve. Dobro, pitan, ja samo pitan. Ups. Polako. Da. 108 kila. I da pokušam... Ja vidim kako je stanje na našem kanalu. Jesmo... Joj, mene. Jesmo kaj... 15 dolara. Ne znam bi se desilo da metneš malo ulja i krompire u to tijesto, u to taj sve obilje. Ne znam, možeš probat. Pa onda vidjet šta i kako. Ovo ću da sad isto ugasit.
I sad znam šta ću da radim. To su zvučavam. Tu ću staviti ovako. Sad je 17 pogleda i 3 i 20. E, on je
dalje razmasa ovdje, super mi je zvuk, a? I zvuk i majstor se zvuk. A možda mi baš ovo da... Šta? Da u mojoj kafanu je nekako razmas. Potrebno mi razmas, krči. Pa ne znam, tu moraš njega pitati. Koliko ja znam, to radi samo prijatelj. Pa bila bi ja njemu više od prijateljstva. Ovaj kući slučio. 23 pogleda u 60. Wow. To je super vidjeti. Kako dobro ova strana miliče je. Najrađe bi sljedeći od meni. E, čekaj, moram čekati. Kad ti možeš izdržat pored tog miliče? Ovo je tako. Ne kiše. Šta ćemo ovako, da čujem. Ovo je slavi. Dobro. Kaj sad? Znate, gospođa, ja to više ne radim. Ja to radim onako samo prijateljima. A, pa pokaže da mi ne možemo biti prijatelji. Više od toga. Sprema sam da platim. O, kad je noć u pitanju, nije baš da ne treba pa može. Znači, dogovorili ste se. Samo moram da vidim prostor. A ništa, ništa, to sam ja malo na električan od ove antene. Daj, ugasi televizor. Znaš ti, šta ti je? Pa, snimamo i slušamo, daj molim te, nije u redu. Ne znam da što uopće puštaju te epizode, to mi nikak nije uopće bila jasna. To gdje je to, taj dio bio, to ćeš morati gledati. To uopće mi nikak nije jasno.
jedna zdjelica, onako kako je u frižderu sa onim, ne mogu je naći, dvije, bile su dvije zdjelice takve. Pa jedan je pudin. Ajde, da. Jedan je pudin, a ne znam kaj je drugi. Sladoled. Eto, za desert ljudi imamo sladoled. Joj, mene, joj. Kaj još je u han? Da. Tako. Joj. I krompirići, moramo ih potrošiti. Dobro. Potrošit ćemo ih. Znaš da ti praviš... Pa ti radiš dobro, ja. Daleko od toga. Ništa, onda će ovo biti tu. Joj, mene. Juha će ostati na šporetu. Juhu ćemo sa šporeta uzimat. Ovako. Tijesto ću odmah poslužiti u... U tanjure da budem. Ovo gore, to ti valo da zložit kavu, šećer i te stvari. Valo. Tu budem. Da napravim s ovim. Da imam dosta ima, a trebali bi ga potrošiti. Pa potrošit ću. Znaš šta, ovako ćemo to napraviti. Šta? Pa krompiriće. Dobro, a kaj ćeš napraviti? Bilom, ali nemam dosta djela. Dobro. Joj, majko mila. I kaj ćeš sad napraviti? Ovo. Moramo sutra i tako 10 sati moramo ili do koliko moramo izaći, moramo ovo potrošiti da nam ništa ne ostane u frižderu. Dobro. Moram ostaviti bašulje za krompiriće. Ja ću već sve papir ostaviti. Dobro. Ja ću tu doći one čaše fine za vino. Ja je rekao da trebamo prije početi raditi večer. Pa dobro, stignemo sve, sve stižemo. Ručak. Pa koliko je buri? Stižemo sve. 15. Okej. Come on. Gospođa se nije javljala. Ono kaj si je zvao da će... A da, gledaj, vidjet ćemo. Ako dođe dobro, ako ne, opet dobro. Bitno da si ti tu i da si pored mene i to je to. Kaj sad ima? Joj.
Kaj ćeš te stvarno napraviti s ovim prstenom? S kojim? Ne znam. Malo pauzire, moram reći. Okej. Nemoj se zrijavati, okej? I tako. Tako je to. Tako. Tako, ovaj taj pita kaj radi, pa daj vidi na fejcu kaj se radi, bok te fejci, toliko spetno. Majke se. A ne, to je, ja mislim, ima i starih poruka od prije. Pa onda ovoga, nije mogu vidjeti prije. Pa se radi kad nisam ništa stavljala. Kako me zeznuo ovaj video, najte ti svega manjka, ti su nova. Ja da vidim koliko mi je bateri, da ne bi bilo nismo znali. Dobro, 17%. Ljudi moji. Instagram. Jel ti kasno paziš, jel da? Kasno paziš. Kaj ste mi uhom sad? Nije vidi što si se... Kaj? Pokvario. Zašto bi se pokvario? Pa zato što mi je čudno. Nekak se čudno kuha, ne, opet nema ovoga. Krompirići se peku.
super. Krompirić ćemo i tako ne namikaj. Osim malo ih promiješat. Ta juha konačno gotova je. Ono je zakipila. Bar mislim da je. I te još imaš samo krompire. Da. Vidim da će meso malo biti hladno. A može, može. Juha je finita. Kaputa. E sad će krompirić ići na ovu veću. Prednja se, ova se mala gasi. Tako. Više koliko se sad može obrisati, s obzirom da je sve vrelo. Da. Da ne ostane sve masno. Ko svinjac. Što bi se reklo? Što bi rekli na 3, 2, 1 kuhaj? Radna površina mora biti čista. Ne mora. Gdje piše? I sve uredno. I svaki sastojak iskorišten. Nema bacanja sastojaka. Da se to okoli. Ovo sam sad ovaj, kako sam vam kaže, ugrubo miješila. Ugrubo i umekano. E, tamo imamo dva kadeva. Mislim, imamo više, ali... Ono što nam treba baš u ovom slučaju, to, to i to. Tako. To nam treba, to nam treba. I ovo nam treba. I žlica. I žlica. I žličica.
Pa dobro mi rastemo. I žličica. Dobro mi rastemo u pogledu. Tako. Ono baš i nije dobro okolo. Može što se ne vidu. Uvijek su u redu. Ljuške su... Lijepo. A noževi nisu, noževi nisu. Znaš kad ti sa svojim mobitelom moraš raditi? Kaj? Kad ga koristiš svaki put očistiti mu rame. Onda s njim nekaj možeš. Onda ti s njim nešto možeš. Čija je ta mačka? To je tak slika, samo. A sve to. Ja sam ne znam što ti da mi ne slikala. Da vidim ima na šta u snogu. Tak malo smanjim. Ne, ima niš. Mnogo nemamo ništa. A čuj, kad gledaš da su nam ljudi dva puta dali bodove. Sad će biti dobro. Joj, kaj? Sad vidim da juha nije do kraja kuhana. Pa zato ja vidim da meni nešto ne štima. Ovako ćemo to riješiti. Dobro. Nikako da mi juha zakipi, pa mi je čudno bilo zašto sad vidim stavljam u tanjur da se do kraja nije nastopilo. Da se još tome nešto primilo na dno. Pa to bi trebalo možda sa onom mutilicom kužiš da rastrgat. Nemamo je. Pa znam. Ne, ja ti općenito govorim. Znači. Nek' još malo juha pokipi. Ajmo ljudi, najte video da mi budemo što bolji. Ljudi moji. Jeli ljubice zubice, šta tebe uči da čujem? Da vidimo ko je kako blizom. Mislim da je video.
se još treba prokipiti. Ja bih tako otišao na ovaj koncert Grdovića, baš bih se uživio. Ko tu meni čeka ručak? Jeli? Nije li gotova juha? Nije još. Kaj ti je vruće? Ne, nek mi kiča boli. Pa ovdje se malo legnut. Hajde. Moram paziti da mi se ne spale papirići. Pa budem ja spavit gledat. Eto ljudi, moja mila draga nastavlja s kuvanjem, uživancijom. Ja kako kažu oni malo radim video. I to je to. Pilići će biti uskoro. Onda se još moraju peć. Ovako. I
I ljudi, ki to je to od kuhanja. Evo, Gordan će završiti za krompiriće polako i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav.